Hop, online. Hop, tırt tırt. Abi kendisi benim bazı map. Buna bu otobüsü. Prvi game dok on učitava. Znači već smo u avionu. Ti reci kad si spreman pa doskačem. To nisam spreman dok ne vidim. Sad sam, aha, aha. Aj, aj, ovo. Gdje ćemo ovo? Aj, može, hati. Što ne reći, ja skačem, mislim šta god ovo. Pa ja ne znam šta čekaš. Kas, čuvi se godin. Kasno, 30 godina. Dvojica ima. Već su otvorili padobran. Džubra. Evo ću vam više prema... Možda kad bi mi se učito, ali... Kuće. Kako meni ništa kad sad igrao? Eto, eto iznad tebe. Puško imam. Svakan sam Thompsonom, jebo ti ja mater. Jesi se sakrio? Sakrio sam se, ali tu je lik. Ajde s tobom, možda doći polako s te strane kuće pa spopni gore. Okej. Ne sam pumpertu sam našao. Naš prst slučajno. Pihtio sam gdje. Dvojica su. Dole, dole, dole kuće. Iz ga roka? Jesam. Ne! Ok. Ovo usran. Majku mu jebim. Kulti fraj. Sio. Puno ih iskočilo tu. Jebi ga. Ja sam taman ubio onog što je tebe ubio. To znam. Jer kada te osvijetim, kita kara kurčina. A ubio nadam. Aj nešto dobro. Silver 5, pička ti matna. Toliko dobrih stvari ovdje ima, ja dobijem ovo najgluplje. Jebaj. Jesi ti live možda? Jesam live, pa sam. Sam rekao da smo online. Live? A online? Ginem, ginem. Čekaj. Ne znam, ćemo prvi tu uskriti. Pa, možemo, hajde probati. Odmah, nema šta, šta će mi ovaj marker? Evo.
stop, scotch, stop, scotch, scotch. Mm, siis, siis. Siis, siis, siis. Ja pe te de monu cu ci poate vedem asta ce vede. Al da ja skoči. Skoči, Joč. Hajde ja ću hangar. Nemoj ić njima. Prosto mi je. Ja nisam sad čuo nikog da skoči. Nisam ja, ali... Znači u zonu smo. Šta ima? UMP i spora. Tu u hangarima, prošao se već. Ma, slabo. Kalaš iz spore. Neki u sanci. Ja, nisam. Ha? Nisam vidio. Šušut, ja torbe nemam čovječ. Ima ovdje u hangarima. Lek. Ne znam. Prvo nemam torbe, pa onda nađem tricu. To je posao. Treba li ti extended? Ima. Imaš, ja imam jedan viška, tako da... Yeah. Znači 3x, 2x, šta ti treba od tebe? Može 3x ako ti ne treba. Može. Znači, ajde dobro. Gdje imam loot pa... Jel ti half grip? Ne treba, imam... Ovaj, imam dva vertikala, daću tebi jedan. Šta imaš? Dva vertikala. Skrd. Imam dva vertikala, jevo. Čem ja nešto. Dobro. Drop nije daleko. Oh.
Reko half grip joj ti treba. Imam dva vertikale, daću tebi jedan. Ne treba, imam, imam. Treba red dot. Čega? Red dot. Crvena tačka. Gdje mi sad dvaj? Treba mi dijelova za snajper. Evo ti ovo, čekaj, stani. Evo tu. Eto. Imaš kakvi dio još za snajper odmah? Nemam, evo ti, jedan ovaj. Ili imaš, koliko imaš? Ja imam 4 sad. Imam 4. Si izlut ovu god. Ko je? Gdje sam? Hajde prva drop. Evo sam da imam ovo što imam. Sve je dobro. O ne. Ajde da vamo. Šta imaš ti od pušaka? Imam dva lika ovdje, eto šta imam. Sporu i brzu jebu ga ti, hajde. Halo? Jel ti extended air? Halo? Likovi frajeru. Ne čujem ništa bo ovo tu što. Hvala. Gdje? Mrtvi. Pogodi. Mogu li ja izlutat nešto? Ja nemaš tam iza. Pa da, to je bot. Evo ti je 24. E, može. Sad da uzmem, brzo uzmem. Imaš tu i 6x. Odlično. Uze 4x, daj mi redat tu, mora biti. Evo ga. Pa osim scope-a nema nikakvi dio za... Pa nema. Eldar Bosanac. Šta? Jebote kru. Eldar Bosanac. Ovo je sve loot. Aha. A malo nema gdje je drop pao. Mi smo u centru. Šuti. Veđa lika.
Нищо. Znači, zona se završava. Ja. One kuće na SV su otvorene. Dobro. Ovo je isto ovdje loot. Znam, znam. Imaš supresor aera, pa ćeš. Ne, ne, neću. Vama. 160. Vam. Ajmo, pored vode vam lijevo. Sad će drop tu upasti. Bacio, nije. Jest. Dobro, ne, stoji, sad će on nama doći. Čekaj. Jel, svoj. Eto ga tu. Sjedio gdje? Jesam, jesam. Sve ćemo rotirati. A, pazi ima desno. Ne, on mora nama izaći. Ja. Samo ti drži tu. Pogođen, ja sam. Nokan sam, ajde pizda, znate kako. Let's smoke. Idem vesto 3, bog te 60%. Leđa, leđa. Sam provjeri, mamu ti jedan. Za drvete. Za kamene. Ona je za kamene, mrtav sam. Izgubio ono? Jesam, ima dole kod onog kamena na vodi. Na 175, tamo negdje ima. Ovo je neki vod. On je dobio header teško. Evo bio bot, ali vam šta će. Ko ti trčiš? Ja. Ko je? Još jedan. Što je za
trebalo sad da je čista ta strana. Negdje na 245, a sad tačno gdje me vidi. Pa si ti sad jednog ubio? 265, je samo pucao na nekoga. Trči gore. Otišao je. Ode uzbrd da bi onaj. Dobro. Ajme mi. Auto tamo ima. Gore na... Gađa me, gađa me, gađa me. Mene gađa kar gore. A, vidim gdje, vidim gdje, vidim gdje. Vam lijevo, vam lijevo, vam lijevo. Nokovo me karom. Ispred. Jebi ga sam. Nisu zone. Znači frajer gleda i ja ga promašim. Ne mogu doći do tebe. Bac smoke, bac smoke, bac smoke. Vam ispred drveta mogu. Ali nema šanse. Udosim. Nema šanse. Pogledaj. Ne, ubio me. Ja ne znam kako ga nisam ja ubio. Frajer stoji, ja mislim da bo... Dole je desno gdje, eto ga teče. Rafala je ga. Ne znam da on gore. A gdje onaj što sam ga nokao? Ne znam. Eldar ubija sve red. Ej, čekaj, čekaj, čekaj. Lijevo. Dole. Ej, skočio. Crkni mamu ti jebem! Gledajmo koliko mu je ostalo. E, metak falio. Malo. Sašvit, gledaj, ostao u dosanac. A?
Haydi Eldari. Önümde astroy. Tut mu ki? Burcu Paisev. Sada vidimo šta će se desiti. Ko je tebe ubio? A ona je što si ti otok kod drve. Sa spektaš ovog što i ja, jel tako? Jel lik, znaš kak je gledao, znaš kak je gledao, ruke je stavio kuda je, kuda... To, tako je. Bravo. Ovoga, i ko je ubio ga? Šta je bomba u level 1? A šta si ti uruga sve zas? Pa ja gledam. Zašto? Ovoga, lik stoji i gleda, kuda je dvogledom gleda, onako, znaš, ruke gore i neko se okreće. Ja ga promašim i vidim nešto se pomake, znaš, i jebu majku i jednim metkom tup, me ne ubio. Dobra je bila partija, imao sam par headova lijepih. Majko svoje. Ja sad je u ovom pravom pugu da ima tank. A. Sad možeš, ja gledao sam na Ćuku, kad recimo sad kontejner ispred tebe, sad ti ne možeš popet na njega normalno, znaš. Preko tenka možeš. Ne, nego možeš, skočiš i on se ufati rukama gore. Aha, znamo, ja. Čuj, minuta i 9. Na to ga krenem. Tamo da vidim ko igra još, ono. Dobra partija bila, sviđa mi se, imao sam s njim, 7-8 kg. Gleda neće opet samo. Jesam. Ajde, izdvoću iz WC. Može, ajde, pa je, gdje ćemo? Bootcamp, pa je na... Kam pa? Hoćemo u Ruins. Haj u Ruins. U stvari, ne treba moj marketing stojit god. Šta? Ajde, dva, dva. Udari u drvo. Ko da igra Minecrafta pa se čuje kad cvjetljam drvo. Tit, kaže. Vlago njemu, on ima tit, ja ne. Deva, ali me ladi nešto, valja treba napuniti. Šta ti? Da stavim na 20 stupnjeva, ali ne, šta? Na 20? 20? Nije 20, nego 20. 22 set. 22 set. Vidiš koji game, juče, sinoć, Juka i Euro Brnec. Vidiš kako su ljudi? Ovoga, stoji na mostu, znaš. Negdje na sred mosta. A auto je malo iza njih. A ispred njih, na kraju mosta, gdje on treba ići prema zoni, stoje likovi. Al ne vidi gdje su, neđe se popio, pitaj Boga, znaš. I sad on pucuje njih, ba ne smiju provirati. Ovoga. I oni uzmu ono auto, zasmokaju sve živo, čitav ovaj zasmokaju. I uzmu auto i krenu nazad, okolo, kao, znaš. I ošli, znaš, ovoga, nazad i sam napravili jedan krug, ono, krenuli se i vratili se ponovo na bost. Ono, otišli ovi, mislim, znaš, neće se vraćati. Mati. I poslije gledao onaj replay, znaš, otišto su bili na mostu, istom putanjom su oni išli za njima, znaš, samo ovi nisu. Na 6KS ovdje koću. Imam kube u. Imam i ja. U stvari imam dva kube u. Evo ga, brzo. Klik. Evo još jedan.
Evo brza kod njega. Hoćeš uzmati brzu ili? Imam ja već. Gdje, gdje je brzo, gdje je brzo? Napolje, evo vam. Podam glika gdje je izvijek. Aha, okej. Treba ti holografik, ne treba tako. Ne treba. Jel kubizija? Imam, neću. Mutanet. Znam. 3x. Možeš 3x. Imam dvojku. Ne poničiti. Je li ovo sad sve izlutano ovo, šta? Jedno se tebi zakine. Pa nam povijem. Nisam ja išao tam dole skoro. Što ti? To što ti? Ja sam. Evo ti, gdje si ti? Evo mi. Još 3x. Ko to pucao pumparcom? Ja nisam. Mamo neko da, gdje je 5. 2x imamo, ko ćeš? Hvatiš. Neću. Hitu, dobro. Ono nije pogodio. Ne. Šta bi, evo brzo znam. Ej, mami je boj ti. Nismo opet u zoni, ovo? Trebam ekstenac. Sve šta ovaj ima? Je to sam jedan lig bio? Pa izgleda. Ali bio je noka. E, imaš ovdje toru 3. Može. Boostan sam. Imam dva VP-ina i jedan EDF. Treba ti vertikal? Treba. Ovdje vam ne. I taktika. I naprijed nešto zove. Evo čekaj, čekaj. Naprijed nema ništa. Aha, evo, kod ovog zvona ovdje. Ja sam našao opet jednu lijepu pušku. Da mi treba neki scope, barem šestica. Kako je pušku? Nešto sa M. Aha. Zato sam ti bacio to tu. Sreda extender sa sve. Imam jedan ovak i uću. Evo vam gori. Skin mark.
otra muu zigzag. Šta je to bilo? To je vam izvan zone. A kak se čulo ko... Uva, ovdje su. Idem. To je pravi igrač. Kuću, kuću. Ubio ti ovog. Pazi da mi pajde ne. Ubio sam ovog u kući, ne boj se. Aha. Jel M24. Ima li scope? Ima. Kakav ima? Vremen. 6. Ima, evo ti ima 4, ima 4. Imam 4, daj imen 6. Stani ba jebem te metke. Volko metaka nisam imao. Smokove kupi. Minimum 3 smoka pa kupiš. On to namisli. Tiša staje, sad će malo. Je. Odvojili polako, Dari, polako. Ti se odmah 300 metara. Nerminator igra isto. Pa dobro, šta ti radiš izme zone? Pa išao luta to ove zgrade. Dobro, ja sam dvojicu riječi. Imaš ovdje 203 načeta. Neće vam dvojku da mi helmet 3. Idemo dublje u zonu. Pa jebem ti maglu, sam treba izdržati do kraja da se magla digne. Je. Arma. Jedan i sajvam. Oni izgrade tu, 110. Jel imaš što? Šta je da imam? Scope. Četvorku. Ovo. Da mi je first još jedan. Da ću ti ja, imam 5, imam medkit. Daj mi sam, jedan first još idući. Jebem ti ba mater. Treba ti kompenzator, ajde ne treba. Ajde, treba. Pa je vamo u šepu. Desno ovdje, jel? Ja. Ja našao su presuču. Drži ovo. I ovo. Imam jednu, imam jednu. Imam ja. Pa dobro, ja sam sam... 11 boostova i 2 špice. Ja imam 12 boostova i 2 špice i 2 sam boosta popio. Popio. Sad ću ja popio jampen. Drop na 65. Malo te ne, gdje je play zona.
6x. Metti tu esci un boost. Ora c'è un percorso del secondo. Questo. Da, al dal idem ako spaj nan, ili malo desno od spaj nana, zar ima onaj mali prilaz. Šta? Šta ćemo, kuda ćemo? Magla diže od smrčini. Koja ima gušćina i gdje ne. 4x. Eno neki... Osanac. Arma, jel? Se razilazi. Ajmo vidjeti gdje je drop preko puta. Ništa, ajmo proći kroz ovaj. Pajnan. A? Ajmo kroz Pajnan proleti. Malo te gromu veri. Ovo je otvoreno, sve samo znaš. Imaš li extended za sniper? Nemam. Evo da ću. Može. Nemam naprijed ništa na sniper. Moramo ići. Sljedeći Cigo, GG na, sad na custom chicken dobi ja jedan bosanac protiv svi Srbi. E. Od koga? Ja promaši messenger. Ne kontam, ti promaši messenger, ne mogu sad, čekaj. Koncentrišem se na igru. Gore se rokači. Ova. Gdje je bila majka, tek sad vidim da je nam pobjeglo. Zona? Ma nema veze. Da klik isto. Jesi ga vidio? Jesam, pucao sam na njega. Samo leži tu neđe. 100%. Da ga opkolimo, sad kad idem ja gore. Jedan je nokan. Arma je jedna. Drugi iza kamen. Još jedan. Dvojica. Dvojica. Mrkav se. Aj, kubam jebem. Kak se pojaviš u pičku materiju. Pazi, pazi, pazi. Jebem ti ba mater! Mrš u pičku mater! Ostao bu manje od to energije. Ej, jebem, man. Ma jebeš, kampanja nije fora. Fora je... Ići do kraja, kao mi sad, i onda izgineš normalno. Evo pogledaj sad na live-u kako se zovem, da igram sa vama. Ajde ti si igra. Ja.
Ako budeš ti igrao s nama, ko će mi gledat live? Ha, mi dušti pa. Mutno. Šta mutno pa? Jo. Mutno ovdje i cijela ova što ga zovu mutno. Nije mutno. Kako mutno jebote. Ajme vidit. Deki gamer, kako će bit? F2 gledaj, opa. Pa ja opa. Pa ne može biti mutno, evo kako da te povećam. Pa ja na 725. Pa i na 725. 25. Sama ne mogu, čekaj. Evo jebim ga, evo. Kaj napiši ti? Zajedno je veliko. Zajedno veliko, do velikog. Eto, ja imam moderatora, nije problem. Da. Ajde, dodaj da pričkamo čovjeka onda. A, ja se izvinjavam. Evo keba. Ovo sam ja. Sada što dijete neko od 12 godina. Nemoj sam, moraš biti iznad metar i 50. Što ti sad? Aha, kome pišeš ti? Ko? A nije to bilo odiče. Hoćel? Ako on uđe u igru... Nema ja čeče, vrijeme je para. Nema se vremena. Oda piša dok... Ajde. Ajde. Šta je doktor je pišao, poslije toga više ne vremena. Čujte. Kao torba jevo. Gdje je ba poslao? Ništa, meni nije stiglo, friend. Ništa, meni nije došlo od ruži. Aha, evo ga sad. Gledaj, kontrast, strana, cast list.
sad moramo vamo upaliti ovo čudo. Mikrofon na taj skin. Na skin za M16. Čekaj. Da se mutiramo ovdje. Gdje? Pa vamo na Discord. Ajde čovječe, dodao sam te. Jel ti mene čuješ? Čujem, čujem. GG. A. Čujemo se. Aj, čujemo se, brate, ko iz tunela. Čujemo. Evo, redi neki, kupiš ovom. Evo, kupio. Dario, moj Dario. Jel me čujete? Halo? Halo? Jo, ja nisam isključio. Šta nisi isključio? Igra neki snima, kineš. Jel me čuješ? Nije kineš. Ajoj. Jel me čujete vi? Gdje ću mi? Jel me čuješ ti Darija? Čujem. Pa čuješ kad sam na Discordu? I jo. Aha, onda. Ovako na igrici ne. Gdje ćemo skakati? Svejedno. Koga da followujem? Gdje vod? Kako već skoči sa vam. Cijeli. Neće se potrajati. Šal tako se može. Snipi kao kupiti. Lo, učitaj će se. Evo ga. Igrao da je telefon pa slavio čitaj. Ovaj, odakle si? Botanac. Kalesića. Čuo sam da igrate dobro odboj. Nigdje puške živi. Ko se puca? Ovako ljudi nemam što činiti. Kod mene se pucaju. Bog, oni će puški. Mam i teba DP, ja peć. Baš ti. Gdje se pucaju ljudi? A vam neće.
Una Northwest. Kolla katt. Tuosta on niitä scopea, niitä niistä. Nä. No näin asia nokka. No näin asia nokka. Mä juu ennekki tii. Sakris. Haide bok, tästä ei ole. Zabagovala mi igra. Morat ću možda ponovo restartirat. Čekaj. E, čak, moram ponovo restartovati igru. Čini, brate, brate. Čuješ ti dalje? Ajde uđi, jebem ti mater. Čekaj. Šta ti je koje pičke imate, ne vidio? Ne da uđe, evo. Ne da uđe u igru, šta je ovo? Ovo je meni isto izgleda, ne čuje. Evo ga ulazi. Na to je... Pješenje, ne znam šta je ovo ovog tamaza. Mislim da se tu mendeš, ali...
Ja kliknem i on otvori samo onako ono gdje su ostale igre i ništa. Ne. I stoji tako. Da li ima kakav update, nešto? Checking for updates. Kurac. Kurac mahac. Da li ima ovaj Isus Discord? Ne, pa kako se igra na telefon, tako će. E tako. Jesu čujemo? Čujemo. Čujem. Može red. Evo, ali opet ja ne mislim da se ne čujem tamo. Čuješ se sam, ja što čujem duplu, čekaj smo ti. Evo sad ću ja potirati, evo sad ću gledati. Dok uđe u igru, znaš. Ja. Evo ga, sad oći. Gdje ćemo li? Markirao pa. Da li tak i tu? Tu je vjerojatno se ne čuje. Nekad igra tako na bagu je, pa neće. A ja vidim kad da pričam tamo. Ne, ne piše Dare da priča. Men piše. Ništa, ja ću ovako ne blizu. Njega čujem preko tebe, ja pričam. Da, ali David Dari vam pored mape ovo. Je, uključen sve. Sve, ajde. Ništa, ja ću derat da me i kolega čuje. Hati de. Kak se kolega zove? Nije to čuo, kak se kolega zove? Enes. GG za nje. Very GG. Very GG. Enes. Nice. Mad. Nešto on zajebao. Jasna je, jel. Kurce i palce. Pa da ne izginemo odmah. Ko uđe u zgradu, bit će neko. A fuga kad se mene učitaju, po teksture mu kroz zir poći. I lutat. Lav, tako i men bude. Ja čujem sebe preko DEP. Evo, ušu u kuću kroz. Onda znam. Zit. GG. Što štekao, pičko. Da, neće tri pumparce, nesu tri. Niko u zoni, ovo? Niko u zoni. Čuću od lik. Evo lika kod mene. A, ću ja sad dočekat. Gdje je u kući, jel? Gdje je u kući, jel? Nije s polja, ali ušao je sad, a nije ti isti. Čut.
Bio neko šeć ko... Bio neko... Viš. Treba pomoć. Ne treba pala. A mi se tu liku nogu. Uvijek pred kraj ovaj sezone zbagana igra bude. Sami u Estoniji. Pa verovatno. Ništa pametno, nemaš ništa pametno. Evo, oko mjesta imaš 42. Ne treba. Evo lika kod mne. Ulaz u kuću. Uvijek daleko ti. Nek, nek. Bolo ti teren. Ojca. Stiže pomoć. Se ne znam če je tačno. Ajde, doći, doći, doći. Neka se je... Sada je žalo došlo. Dine. Evo, skar. Evo, čao.
Mi se skovo pa neće niče. Jasno, 4x. Ajmen 3x noć. Ajmen 5x. Ne mogu iskrati za to ima. Kamenski jebo maje, kamenski jebo maje. Idem ja provozat se, djel. Ako zagrim, zagrim ko gebe. A tu im ne. Marka lutajte, daleko je. Znači što imam za tebe extended. Ako nađem? Ako nađeš AVM imam extended za njega. Če skup tom treba. Što na sljedeći drop, tu negdje kod vas. Ne znam što ima i pod ovo. Rako mi je przajemka. Pa može. O, ja mislio ti. Ja mislio ti pošto vidim nisam na to obiti ono. Ne trpa. Ne trpa. Neće, neće grozi, neće grozi. Ma helma 3, Vesta 3. Helma 3, Vesta 3. Helma taj imam Vesta 2. Ja. Jošt. Ja sam dva dropa kopio, ja sam dva dropa kopio. Znači nema nema nikoga. Mi smo zovan. Juhu, dok mi sve izlutamo, evo 26 samo živo. Šta je ostalo u drugu? Rekao sam, helmet i vest. I groza.
Y grota. Quattro, sei squat. Panorama del sei squat, panorama del sei squat. Ma vengono che poco... E no, c'è un po' più neco isto. Guca neko vam, uu, lika bio. Bježi odatle, bježi odatle, pogledaj. Mogu spomaki? Gdje su? Koliko ih je? Tu, majstri. Gdje je drugi? Gdje je drugi? Ne znam. Jedan, jednog sam vidio. Da nije s nam došao. Imamo flare gun, neđe do škole. Kurac, to je neko od njih pokupio. Pa idi id kod njega, evo. Vidi gdje on. Vidim, pa evo ispred njih. Dvojica s kutom. Na moj djev. Eto, još jedan drop tu kod vas, vjerojatno past. Hajde, izbaci ga, izbaci ga, izbaci ga. Nije izbaci još. Iza brda, vjerojatno. Ma tam na kraju nek će pada. Gdje je ovaj što je poginuo ovdje? Nema tu ni veste mi, jel ne? Pa na dropu, stvar ne, ima na dropu, ima, ja povadio sve izpusti. Šta si povadio? Izvadio tako da ti viš kako što ti dođeš i misliš nema, a ima, stoji pred kuti. Koji si ti klaša? Pa prijevo si mene. Izvini, ali viš funkcionše. Pa sad je kolega uzao, jel? Nemo pucati. Ko od vas puca? Ja. Hoćemo na brdo ljudi. Na brdo ljudi. What? A nije. Nije zato što sam stao autom. Jel treba kome kompenzator, jer? Ne treba. Ne treba. Stende da je. Stende da je. Stende da je. Ne. Šta tu? Ne znam. Tandruč. Ne znam. Nešto idemo na brzo. Ajde. Idem pola. Idem pola. Eto auto kod ropa. No. Još sliku. Nema. Sio da riječe završnice, sio da riječe. Jesam. Sio da ovi! I zbog tebe izginem. Zbog tebe izginem. Ovo ću da znam, okej, ja ti nisam mogao doje auto, ja nisam ulazio. Ne gori, ne gori, gori. Aj, ne treba. Aj, sad ovo sigurno ima liko. Ten flare gun iz jasnaje. Nije. Kada neko na gitare svira. Asta, ja neću ovo drop. Helmet 3 čita ovdje.
Final Flare kanë neko palio. Palio. Nem dropa pat. Znači čak. Da neko lenjiramo. Sada im koliko je to daleko. Enemies ahead! Ne možeš im to kačet. Enemies ahead! Enemies ahead! Ne mogu potrebiti. Pa skupa onda. Pa zna. Evo drop usporedom. Da ne ješ ti sve ti. Osigura drop. Osigura drop. Sredi govno. Imam 6 pompi, znači dovoljno je. Ako hoće neki ide auto na drop. Ko je ovo sad drop? A koji sad ovo drop, treći ili četvrti? Ovo je sad nama treći. GG. Sad ne vidim. Jel pao iza brda? Jest, uvoda mislim ako ima. Nije, ja tih ovog put. Moju pokaz za ovema. Smoka je to odmah drop. Aj, snimam ja. GG. Sa smenom osam. A smoku je što bro. Šta ima? Auk. U, dobar auk. Ja imam krmač. Pitaj, ako neće ja. Koliko ljudi imate kilova? Imam kilova. Koliko ljudi imate kilova? Dva. Tri. Jedan. Oš uzma ti auk. Ja neću. Ne ti, ovo. Evo, vi koji kor... Neće putati se. Gdje? Dvojšt imate auka i... Vidiš na mapi. Gdje se pucaje liko? Da vidiš ga... Mislim da su i preko brda, ali možemo i gor dočekat. Koji broj? Evo ovako, izba... Čekaj. Samo tu izda. Samo sa druge strane. Al' blizu. Ej, aj sakrit se, oni će nabrati. Oj. Jednog sa onoku, kod ovog še, iza šeka ovog vam. Enemies ahead. Mrtavi. Eno putem lik ide, 155. Či? Ide pre nama. Gdje ovo što puca? Puca na mene zato što vidim kroz ovaj čudan. Gdje ovo iz drveta, hajno. Jebolo maj.
true, jesno. Idu pičku materne. Ne mogu potrefiti vik. Ubio sam jedno. Imaš ovo 6 tickets. Imam 8. Ej, ima ABM. Ako ti nećeš, hoću. Ej, imaš ovdje ABM-a. Maš tu, eto, preko 20 metaka mi mislim. Još 3 lik. Ja sam sad ovdje... Znači, tvoj je ran 6 tickets. Neće, vaj. Dobro. Ima i trusa, bože što nema. Ja im gore prema. A šta je ovo još jedan drop armor? Deo mene pozivir. Ajde uzmi, uzmi, idem samo, moramo se popi gore. Pazi da vam leđe. Treba u kome ovaj extended ovaj iz dropa što dobiješ. Za snajper? Nije nego ovakav nekakav AR. Ne metra. Daj krmača jebote. Daj metaka, hoću metke. Daj metaka. Ček, supres. MK, eto uzim. MK. Metra imam kar. Evo ga, he. Imamo još 3 liče. Ju, imam 30 energija. Leđa? Aha. Šta ste otikali? Gdje ovo znači šta ako vidite? Ne vidim gdje. Možda kuća, možda iza šekalo, Paste, možda se otkrijete. To će lutat. Drvo ništa ne vidim. Ajmo gore. Može li biti ikena? Evo ga, u kutu, kod kući, na vrata. Bra. Evo, uđe ga promašim. Jel u kući? Imaš jedan u kući. U kući. Ovdje je jedan. Tačno tu na vrata. Unutra diže ga 100%. Ne vidim. Unutra boga mi vidio, ja ga vidio. Onaj bio, ja ga vidio. Evo u zone. Taki vrat. Samo držite i... Da su gotovi. Mrtav. Jedan je bilo. Enga, ukućam i sa svim opikom ako se. A su umrlo. Evo mi je za ono. Šta ovo 5 dropova ovdje? I na kraju od lika dobijavim. Ko što će i ostati pa... Pa jeste idi kod kamera nekoga ako imao. Ta je pobjegao negdje okolo. Koji ja uvijek. Bez ona naša. A moram opet i tući iza leđa. E, čekaj, mi za ovo lik, čekaj.
rekao, kontrolišemo sa zonu s tri strane, tako da. Ja. Tako da ne treba biti problema. Zapazaj, neće izaći iz zone. Prelazi. Znači, trojte na dvoje, evo, trojte na jednog. Pa se kada ste trojci iz ruka, o, joj. A, staj, kada. 100% ne vidje, leži. Ma leži li, kvaran. Pa se kada meni je prvo u kroka. Sad će ja prvo pucati, da bih čekao. Ne, šta sam rekao? Čije je bre? Čije je? Čije je? Čije je? Čije je? Čije je? Ti nič joj nema. Leži u trag. Leži u trag. Nize? Viken. Alo, ko je MVP? A tebe Dar je ubio, jel? Ko je? Nije njega ubio. Meni je, meni je. A tebe? Pa vidim nekog je ubio. Pa ja ne znam gdje je bio, pa... Mora se on sam smajati. Jesi li sad čuje? Sad čuje. Izgleda da se čuješ. Izgleda da se čuješ. Test, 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 test. Čuješ se. Ej, da ti se sad malo smanji, ti si baš glasan. Ja. Nije, nije ovaj bok, kako znam. Pensek. Jel sad bolje? Još malo. Problem što je mikrofon pravo svetljiv, pa... Eko to je. A, ne. Da bolje. Dobro, nek stoji. Gdje Dari, samo stavi mapu. Gdje ti, ready. Pa bit ću ja ready izbac mapu. A to... Ajde, evo, miram, ali. Malo da. Letim. Odakle ste vi? Iz Bosne. Mi smo iz Odžak. Iz? Odžak. A treba da znaš, pošto si iz Kalesije. Odžak, Kalesija, odbojka uvijek duel bio. Aha. A koje zgodiš? 2600. Ne zvučiš baš tako. Šta ću mutira mi glas takav. Mutiro, kaže. Uđa. Tiro. A koji je 3600? Ja. 13 godina. Ja u subotu bio rođen, da. Kad ti bio rođen? 29.6. Koliko se vata rođen, to je prekriče bilo, kaj je bilo? Zakriče, ja mislim.
Ja s 13 godina, bog te, sjećam se, glas piska u kulu. Da. Sjećaš se gdje oni snimaka 2008. I ono, ono, kad je bio, kad je bilo Evropsko prvenstvo. Testira di cuore. Questo è suete. Oi, io ti ho tolto i cani morti. Ecco, non è ovde niente. Testira. Dove dovrebbe testira? Vic. Dobro, riesco. Ja ne mogu, nema ti puške o... Ne znam gdje. Čuti, čuti. A kak ću ga liješt s ovim kurcem? Neko me gađa. Pas, ustekao se negdje pa dočekao ću. Ako je žena idu na njega. Ako ima što više. A imam pumparicu. Pa to dobro. Normalna, ali ona automatska. Ovo automatska. Pa to dobro. Pak je full M6 nisko. Pas. Bio još jedna M6 nisko, bož. Gdje mi je 4x? 4x. Mrtav sam. Bješ, bješ, zakrij se. Možete kada se tu mene. Uf, kakav nok je ovim. Pas. Stižem, stižem. Dobro. Gdje je slika? Priži. Ne znam sad, ovog jednog sam roknuo. Ko knuka? Meni je sako knjeg gotovo. Pio kuće se. Is, what? Idi ba u pičku. Idi ba u pičku. Ko? Ma pade ja. Treba te neći. Ne treba. Na glavu fur. Ovo je najgori kad možu dobati u pupku. Već ta tambura svira. Ne više vredi Winchester nos nego Tommy Gunn. Što Tommy Gunn, neka je Tommy Gunn neka bio dropao. Sad ću da vas stranovanje. Skoro smo u centru kruga. Maha me tri od gor poće. Imam dvicu. Neko on pokupio kom treba. Gdje to bi? Vidiš ova plava kuća. Gdje si? Čuvaj te brda, liko je gor. Aha, vidim, vidim plavu. Na moj marker dođi, popis tu gore na toj plavoj kući. Idem nešto s vam dešava.
Горно где распцеловалась. Сейчас что они ебать. Плавай пучи, я вы шарит. И на плавай пучи. Ага. Я сам не спуцеловал, аккурат. Что? Что за букил? Тетрикс. Kome će 3x? Kod mene 3x? Ja imam 6. Kod mene 3x? Kod 100 puca? Ja imam... Kod 100 puca? Imam puno. A ti si tu, gdje si? Sada popet mi tu plavu. Čekaj. Evo 3x ovo. Drop! Flare gun, čiji je? Moj. Znaš ste neku pušku drugu osim Winchestera? Druže, Suzo 3x. Dajte. Suzo 3x. Ima na 4. Pa onda što se traži 3? Ne, ja sam govorio trebalo ko mi 4. Ne. Gdje pade bolt između ograda, vidio? Imao što? Neko me gađa! Kažete nešto. Neko me gađa! Treba mi pomoć. Neko dobar. Čekaj. E, vidim šta. Ispred mene nekako, viš gdje gledam ja. Gdje si ti u kurcu? O, gdje si ti kids? Jeste li možda braća? Ja, jesmo. Dobro. Što? Braće bez braće. Gdje je sad deo taj? Neđe ispred mene, vidite gdje ja idem prema njemu nekako. Pa ja. Leđa, ja sam mrtav. Pomoć gdje je. Ubojte se. Učaj, pukaj se dok se healam. Aj, healaj si, sakri se. Aj, healaj si, sakri. Je sakriven? Vidim ga. Jesam iza drveta. Gdje ga vidiš? Dobro. Ne znam, nisam sad ga, ne znam. Neki lik od mene ovdje. Našao sam ga u prvoj garaži, ispred tebe. Evo ovdje kod mene. Evo vašoj se šeći kako hod. Pazi, nemoj izginti. Pazi, jebim. Marta. Bravo. Moj supresor, jebao mater. Evo, ako mi je art supresor. Auto. Eto cool. Znam. Ode na drop, drop. Čekajte, moram se mehio. I do kraja noći. Treba, ako me ste meni pristup prestor. Treba. Treba, meni imam. Treba, da. Imam i arsu prestor, čekaj na noći. Može i... Nije, čekaj. Tu daj njema, me daj za sam. Evo ga. Ja vidim ja po tebe. Eto, kuva. Uđu. Šta te treba? Arel, sniper. Sniper. Evo to. Ja sam su prestore dijeli. Šut, tiše malo. Tivost. Šut, tiše malo.
mutirao sam. Ostan će se stvari viška. Gdje su tu? Ne znam, u onom kompleksu zgrada ovdje. Ne znam. Eno ga. Eno ga. Pitao dva put. Nas givim. Sada mu prići. E, evo ti tu prestao, srčka. Nek, nek, nek. Čekaj, ne treba sad, stani, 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 borba je. Okej. Sam pucaj po njemu. Iza bot. Tek, iza nas nas neko. Neko iza lijeća puca. Groza. S Gillian. Mrtav. Evo, još jedan lik. Jedan, nokan. Kud je svod kod mene? Ode tamo iz. Od za mnom, od za mnom, od za mnom. Od za mnom, od za mnom. Ishitao sam ga, nokao me. Dobro, dobro. Eto sad ću. Šut, šut, šut. Nokan. Šestiks. Tačit ja, first. Treba te nešći. Ne treba, ima. Okej. Slušat! Slušat! Idem. Lik iz ograde vam. Lik iz ograde vam. Evo odari. Evo odari. A, štit sniper. Leđa, leđa, leđa. Gore, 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 gore. Tamo sam ga na cilju ugao. Če je onaj s Gillian jebat ću mu, mater? Da. Ja sam ubio nekakvog lika, mislio Gillian je. Podroba je bilo s trojica. Stvarno gdje je onaj s Gillian nesto? Da se nije zakampirao neće. A nokan je bio. Nokan je bio. Jesi dobio kill? Da ga nisu cijelio. Ne, nisam, ne znam. Gdje je uteku bio? A nemam pojma, bio je tu. Dobro, ne biti. Lepa sam da smo se tarasli. Evo ovdje gore. Trčuga. Neki kutija neka. Jo, imao dvije vesta dvojka. Evo ga, evo ti Gili. Gili SKS. To ima. Četiri x kovače. Evo, extended x kovače za sniper. Evo, ovo mi je. Ne treba ima. Stane, bacio se metke. Pucu s grozom. On. Idu već baga ono. Ko je pucu to baš zgodi? Evo. Jo, nisam poli sad. Nisam nije. On će ko Gilija. Idem ono gore da izlutam. Uzmite vi Gilija s tom. Ajde, oću to. Treba mi sedmica kremako, treba mi petica, treba mi... Evo ovdje imaš sedmica i petica. Sad će se Jonija nije prostora sad. Koliko će sedmice? Ne treba me ništa. Što govore, trebamo sedmice. Ja petica sam naš. Pik! Pik! Šušut!
Próba. Gdje su sedmice? Ma mini ima 8x. Sniper, supresor, kompizator. Evo dostan x. On će kako ostan. Imam ja 8. Ja imam 8. Eta dio ima 8. Ovo ste da baciti. Liko. Dobak. Daj, gdje su te sedmice ljudi, bog, da imam 405. Evo ovdje. Dođu od kod mene, pa imaš gora. Baci tam 50 komada od prilike. Može. Pa evo još. Sam za SKS da imam ovdje. Baci ti. 50 ti još, pošto igra nemam puno. Čekaj da bacim. Extended. Stavno skupo, stopove ispadaju. A? Au, zona. Zona. Koliko imate killova? 4. 8. Idu killo da samo 4 i joj ovaj. Dakle ste vi lootali, ja sam rešio vam dvojče. Ja sam i Petra looto. Niko nije imao kar. Ja sam imao... Gdje? Ja sam kar našao još prije dropa onog što sam svog pokupio. Hoćemo desno. Mogu li desno penjici? Hoćemo vam u brda ili u stela? Ajmo desno. Tako najlakše reći. Ima neke rotacije. Idemo ovako pa ćemo. A meni ovdje avion prolaze. Sajan ljudi. Danas. To sam sve glavni dio. Ovdje pasta može doći nam neko iz tovune. Kako je pile se to čuje? Kamarine. Nije nego je papaga. E dvojko. Aleksandar Veliki. Ja. Eh, sad ćemo skopa drop, ajmo u sredinu, sad. Neće ti nakon. Ja, ja. Ja, ja, ja. Nemojte šetati skroz po gore, zato što se vidite dobro onda. No, je ovako kad neće. Kad ima neka pozadna onda je dobro. Kaj sa linju stavaju, ubi travke i to. Mi na kompjuteru igra. Na telefonu. Može sada da snimat film. To je. To je s osmicama. Majko šali se može gledat. Još ima ovo drveća tamo. Ja čuvam ga odmah sad. Ja sam zalegao. Ena na drop ode neko, čekaj, pusti se.
kun ennen kuin pudet kuteraa. Joo, tuon touch on a drop. Jee, tää ei tee frame. Mitä on mä saan tästä näin Judnia puukkoa. Mä droppuin nokan. Idiossi. Sä dovai treata seuraatio. En wish smoke JDS, no? Tuppa olis rosta miksi on vaan, missä straanista yhdistuu, olis pysy niin ikävä. Jajajaja. Kakao smoke, tipi. Miks desno droppa smoke, jevoga tipi. Tamo je lik otišao. Gađa, gađa, gađa. Kako on stoji gore u zraku? Gdje, ko? Pa frajer puca. A, vidio se. Čivo, ne vidio. Jer ona je iza dropa pogira. Bio desna. Da, vidio sam, gdje. Gdje se odre veća desna dropa, a u zraku lik se. Pa nije učito riđe. Mi moraš ići. Čekaj, ovo... Tekstura. Eno ga na dropu. Eno ga na dropu. Pogođen. Ej, ljudi. Aga. Bježi. Titan je nul. Ej, moramo ići u zonu. Ajku, mjeve. Eba, ima još... Aj blizu. Odi ziri kuru. Da, njega sa druge strane. Ajde, moramo sad ići do... Ja malo dozvole kad se najpa. Gdje ovo je ušao? Eno ga. Aj, to, sam ga zvedi. Aj, to, sam ga zabavi. Ja moram prijeti cestu. Pogođen. Ko puca kraj dropa. Daj mi sad odako puca. Sam pucaj po njemu. Hivas, hivas. Ne veze. Ako imaš metaka dovoljno, samo ga gađi. Ja. Ima 75. Ona ga leži, ona ga čuči. Vidio ovo pa, pucam u njega ono nešto udara. Pas desno je. Tu iznad drve, onoga brda. Ajmo mi u zonu. Pas desno. Da, vidim. Čuvaj se. Ajmo u zonu. Pas ako ima još neki, pošto vidio još jedan drop. Ona je mrtav. Sačekaj sekundu. Sačekaj sekundu. Ja. Ja. Nisam glada. Ne mogu. Viš. Kod kamena. Moraš nastati. Pogođen dva. Ko je kamena? 75 ridge. A tu je blizu, ko je dvojka? Tebe. Ja, desna, ja. Desna na tebe, desna na tebe. A ne znam, pa nije ništa. Pestite. Još peter, nije četver. Dobro. A mislio rip. Oh boh, te vam zove. Kuća ova. Čuvac ta kuće, čuvac ta kuće, sve. Ima šta u dropu. Neka me gaći. Au, au, bom negdje kod, nema ga, enga. Sad ću ga nešto. Evo dvojica.
pogodjem. Joba. A ne, da te pogodim. Jednog sam oko. Jednog ja pogodjem. Ure, ali poskače. Pa i ja sam ništa mu nije. Ali odskače ovaj skupku. Ja ležim i on me ne vidi. Enga. Desno, knock on. Čavajte. To samo ideš da tu. Enga, diži ga. Pucajte. Pogodim. Mrtav. Bravo, u isto vrijeme smo ubili po jednog lika. Svaka čas. Ja dva čikena za redom. Da. Lucifer se zvao lik. Monetski. Evo ljudi dok vi tamo vamo. Dok se vi razdijelite, ja išao agresivno. Tako se to radi. Tako se tu radi. A volim ovaj Miramar. Važno. Volim Miramar. Šta ćemo? Do snajpera. Oj, znaš ovo bi je daleko lik. Aj, daj mi torbu. E. Daj ti kar, najbred. Znači... Dva čikina. Evo, brate. Gdje ćemo sad? I odlutite. Ne znam. Nećem tu. Tu. Ajde, ćemo... Ovo je šta pitat. Ponovo na kontejner. Ajde. Sad mora biti weekend treći za arhitom. Ovo je bio dobar, dobra partija. Igrao sam feed. Onaj snajp... Ono što mi je ovdje bio 186 metara daleko. Mašala. Imamo jedan tim, tamo ide. Lijevo ostao jedan. Da, ali ono. Neki su došli baš ispod nas, tačno. Neki. Pa vidim ja da, aha. Jedan otvara, padamo sad. Možda dva sklada iza nas bila. Što sam ja radio, suš. Nije, idem vam ovaj manji kuće. I od vam u desno. Ako preživim, preživim. Idem će ovo. Na kropu. Nemoj mi dati glupi kalor.
kažeš, jer isto. Uvijek ima te iste puške nađe na početku. Ne, nikad. Ostam ih dva, jo. Treba oko most. 8x. Pađe me lik. Jo. Da nemam nikada. Naravno imam. Imam kala, pošijem 16. Ovo šta je u reneči, ja tu. Bolje ovdje loot, nenormalno. Evo ovdje loot, odlično. Tako sam ovaj malo kućica, tamo tu je sila. Još nema nikog god kod mene. Kako je? Oho. Čuvaj. Stavio se po prigor na spredu, to da. Šut, šut, šut. Možda, možda, možda. Ubiće ovo. Ubiće mi. Eto me stižim. Nokao sam ga, nokao sam ga. Nokao sam ga. Nijem frst, nijem ništa. Auto neko. Nijem frst, nijem ništa. Imam ja. Šut, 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 šut. Ja idem. Aj, čio da opet pucao bude. Uuu, šta je ovo trojca? To je tam flairova. To je nema normalne kaške. Daj, men glup isku u vilu četvero. Jebo, te kvante bože. Eto, otkala, šta treba kome onaj... 8x. Treba meni, može. Imam. Treba meni, može. Čekaj si. Evo ti ovdje. Kako treba ako me sam še za... Koliko imate kilovodu? Koliko imate kilovodu? 0. Ako 0. Ja imam 4. Ovo je... Cijeli squad razvali. Ovo sam i baš razvalio. Znači, vidi, sad će biti chicken. Pa, ja mislim da smo jedan... Evo sad dolazi tek. Da, sad idu. Evo sad tek da dolazi, one... Čimno što je poruka. Veste čoče, ne? Veste čoče. Ja imam kec tam. Ja sad joj nisam imam tri, al... Ja nađem sniper, nima skupa, nađem skupa, nima skupa. Da ti vrati 8, nisam. Ne treba, ne treba. Nego tražim samo... ...u puške. Mi smo... Jesmo mi u zoni, jesmo? Mi smo... Jesmo mi u zoni, jesmo? Jesmo, jesmo. Jojo. Opet ćemo malo ići. Gdje badaži nisam našao glup. Gdje badaži nisam. Ja... Imao sa 6 energija, potrošio 2. Treba kome, red dot. Treba kome, red dot. Klik, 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 klik. Klik, klik. Tu, bro. Saka. Ja nekom first side drive. Može li to biti?
Ovo isto kao labirint. Nema, postavljamo rukaju. Nema, postavljamo se na večer. Ne se. Zbrdanić. Oj, hvalim te, Bože, reste. Ne vidim tu ništa. Ne vidim. Gdje? Ima ostalo 4x-o, jeve. Ima ostalo 20. Ma treba kome 5 prije 6. Mene i... Pa ja imam 150. Ja imam preko 200. Može. Gdje se pucaj liku? Tam neđe botovi ba. Jebem ti kontejner, ne mogu izaći. Ja nemam bandaže. Al nervira opet. Treba opet. Jebote bandaže. Ne treba. E, stan imam ti ova. Ma ne treba u noć. Ko šteka opet. Daj mi sam jednu bandažu. Daj mi sam. A kurac. E, imam, dobro, imam tri, nisam vidio. E, jebik. Oj, sad ću na vas. A me živstiraju. Da bože ubika. Ajde, nije idaj. Gdje si? Idu. Pa u koliko on ima metaka za mjesec, tako sad će izbjeti. Uj. Doba. Uj, recoila. Doba. Ja ste sprdan ispred njega. Skarel, hvalim te Bože. Ovo je kome me treba snaži za zvo. Ne, ne. Ja trebam za snajper. Ovo je plupsa ko naši. A to, a to. Svi te ovo ba? To? Ko je? Ej Bože, dragi. Lik, wow. Bože, drag. Ma lik, pa piči. Da, kome 3x? Lik. Ne treba, našao sam dva. Onako imam vest test, pa. Je li taktika neko? Nemam healova, nemam boostova. Ramen tak, kao grip. Ko nema boostova? Ja. Dođu vam. Samo skontam ko je od vas uvijesti. Daki, daki. Evo te god. Imaš prst jedan. Ja nemam jedan. Imam ja tri, da ću ti. Imam samo jedan. Ajme ba ovam nam što. Nije pati. Profita lista. Opa, neki postavljamo se još jedan u game. Treba kome extender da je. Treba kome flash header. Sniper. Ne treba. Ne. Ma brzo M kao ovdje ako će neko ide. Ska. Ne da obuk. Redot ili treba šta ste rekli? Ne. Ne treba samo grip. Za skar. Ne treba naprijed nešto.
1000 metara zona. 1000 metara. Eiš, ima od motor. Sad ne znam da li ona. Jest, jest, jest. Hajte vi, a ima vam kola sad. Poput. Ja. Spartanac hođa na Kibosana se ubio. Jelo, to govorim, postanac u gejmu. E, ovo je zadnja runda, pošto nemam baterije, pa ne mogu više igrat, znate. Okej, okay, znači ako... Nestaneš. Dok li ćeš streamat? Ne imam pojma, još malo pa. Idem s kolima. Ne kupim dar, idemo preko mosta. U stvari ne moramo. Što? Ne moramo preko mosta, idemo do drugog mosta, tamo oni u zoni. A ja? Sam tu kampat ili... Pa vidit ćemo, hajde da. Idemo, hajde. Ja mi nisam vas. Idem na 6 ili? Idem... Ide 140 jedva. Sada zbog te eksplodirat će. Sada zbog te eksplodirat će. Nam teški. Pa da, evo, ajde auto. Ajde. Ajde. Mislim, znaš kako je ovo? Ima bug. Ima bug. Još 10-tero. Oni se nekog ubi. Jel vama pišti? Jel vama pišti pa? Šta pišti? Idi. Ovdje ima likova zana. Ovdje ima likova zana. Dobro se prošlo. Te recoil voži. Tom. Sam se nekaj se. Evo sam bez. Evo sam bez. Evo sam bez korigi. Groza. Gde je? Bog te. Gore, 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 tu uđe. E, iznad tebe lik. Gore, gore, gore. E, iznad tebe lik. Znam, znam, čekaj. Sad ću uvalim bombu gor. Tu uvalim. E sad ću otići. Da skončet. Ne mogu vidjeti prst. Sve. Bravo. Ali možeš u drugu sobu prebati. Ovo kak ću uzeti prst? Ne mogu uzeti ništa. On je izginio. Ona je u šeku još uvijek. Ne znam, ja ništa nisam mogu uvijek prst. U šeku je mrtav. Hajmo vi, daj imam kar. Aj ti ono gore, ako hoćeš, a ja ću ovog dole. Čekaj, ne mogu. Stvari, aj ti u šeku, ja ću ovog. Imam dole imam kar. Ili ovaj otišao? Nije. Ne znam. Pensare, sine. Bogat.
8x. Koji je imao AV magnet? 8x. Hm? Mam ja se. Koji je imao AV magnet? Evo ovaj kod mene. Sam mi sumnjam. Aj uđu ovaj šekić. Pa bio sam, šta ćeš? Bio si. Ne u šekić, ovaj ođe, ovaj pogina. Čekaj, da bi bilo tamo. M24 imam. Ču? E, vidim. Taj u šeku. Ja. U tom. Po kak ja nisam vidio? Ne znam. Evo 6x od. A imaš 8x, o tako? No. Ajmo, ajmo, ajmo. Imaš se presad, jel? Ne. Pa moram preko mosta, jel? Da, idemo preko prvog bližina. Pa to je zona. Da, ja. Pa jedino imamo čamac, ali... Bolje da idemo ovdje. Onda imamo goriva, ima zato. Ajde još ovo i nam ognjaš, dodijel. Važi. Sada. Šta tri? Gramo sat i 25. Aha, tri popodne. Uj, koliko sat? 25 u pola M poče. Dva sata i 25. E sad se pazi ovdje i ima kemp već. Jebati mi. E, gdje ćemo u zonu? Bio je sam u zonu. Ovo dušom ovo. A ja. Gdje su pucali? Tamo drop. Dva dropa je. Mi moramo sad tam ići. Često ne.
Daću. Čekaj. Čekaj. Ima se boost. Idemo par... Liko da je na drop. Pogođen. Idi na drop. Pogođen. Na dropu je. A ne vidim drop od drveta, jebo mu drop, mater. E kurac, ja sam mrtav. Ne mogu uzet hrst. Ok. Sjeda u auto, idem. Sjeda u auto, idem. Izađe. Nisam. Gore vam. Gdje? Trideset. Auto, auto, auto. Uvijek sam. Aha, vidim se. Čede je auto? Ajde, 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 sjeda. Čekaj, prst uzmem, prst uzmem. I sjeda odmah, priča se. Sjeda je, sjeda. Ajde, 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 god, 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 god. To, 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 to. Daj gaz, daj gaz, daj gaz. Sad će od nas očekati. Moraš ući u zonu brzo. Skreći, skreći, skreći. To, bjež na pustinu. Gurni kuće, to, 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 to. Ko ih jebe? Amir Efendija. Njega sam dok ubio. Ajde. Evo je neko kemp ovo. Ja, pazi. Ubio sam Amir Efendija, ono s bosanci ljudi. Pa moram... Moram kontra uzmat. Prstavu i pičku. Kako kontra? Ne mogu sa tabom. Neću da kupim. Svašta. Mi ovdje nismo u zoni. To bih čekao. A dobro, nismo. Moramo ići. To su ta trojica, to je to, nema više. Šuti. Evo vam još 7 metaka zabijem. Dosta. Ostan ti tu. Da ako ubiju jednog, da ne ubiju dvojicu. A me će biti lakše kad sam. Vidim ih. S. Ej, ej. Vidim. Ok, ta pao jedan, viš da nisu. Mrtav. Još jedan. Još jedan. Jedan ovaj tebe sad gađa ili neko? Ne. Onda je taj neđe pravac od nas ili čak dole. Busam se još.
Ta jedan ima gili, sam da znaš. Evo ga! Evo. Nišan, on nišan je nešto. Ja gledam, znači, njegov profil. Jo, treći, zared. Neko ostane na to. Šta si rekao bio? Rekao sam Julie 26-28 PM Co Global Finals STO Congress Center Berlin. Klub ovdje. Ajmo da što delam sve. Čud da delam. To je ovdje sedi. Vruće svašta. Svašta nešto. Pa da znaš, mene malo. Ček sam malo, promijenim odmah naslov ovoga. Da, dobro. Pozdrav za sve gledatelje još jednom. Jes da piše sa Biroj Beka, ali ne vezi. Tri čikera. Tri čeki nuggets. Ajde jebo. Čeki nuggets. Gegev. Gegev. Deo, došao mi račun za odvjetnik. Ja? Čekaj, stan, nemoj što stan. Spraso. Nisam. Pozdrav za sve. Papirce. Fauno. Ovaj, čekaj samo nešto, da još jedno počitam komentare, da pozdravim sve ove faunove. Ko ima letić cijeli puta. Black Raven, ko je Black Raven, Dario? Ti si me govorio neko poznao. Ko ima letić cijeli puta. Black Raven, ko je Black Raven, Dario? Ti si me govorio neko poznao. Ništa pozdrav za letećeg cigu i Black Ravena. Black Raven, ko je Black Raven, Dario? A, Black Raven, ja znam. Isto igra PUBG Mobile. Eto, pozdrav za njih. 12 i pojedeva. Hvala, doviđenja. Najbolje.